I mislim da Vranjanci zaslužuju ovako nešto, zaslužuje i Srbija i verujem da je ovo što je naš predsjednik rekao u govoru, da ćemo nastaviti sa time i da Srbiju, kad je u pitanju kulturni život, oplemenimo po cijeloj Srbiji i to zaslužuju svi građani Srbije. Mislim da Vranjansko pozorište ima veliku tradiciju i da ono što će biti u budućnosti ovde je velika stvar za ove mlade ljude koji su došli ovde. Mislim da je ovo veliki dan za Vranje, pre svega zato što zna se ko je Bora Stanković za Vranje, zna se ko je Bora Stanković za Srbiju, zna se šta je njegovo pozorište bilo za Vranje, koliko dugo je Vranje imalo pozorište, desilo se što se desilo i meni je zaista čast i zadovoljstvo što sam imao priliku da budem deo tog tima koji je dao jedan svoj mali skroman doprinos da naravno Vranjanci imaju ponovo svoje porodište, da imaju gde da se pozorište, da imaju gde da se skupe, da gledaju lepe, dobre predstave, da se ponovo predstavljaju širom Srbije i širom sveta na kulturnoj sceni i ja im želim svaki uspjeh, svaku sreću i da budu ponosni na ono što, da kažem, ponovo imaju. Mislim da je lokalna vlast zaslužila da njen prvi mandat obeleži završetak jednog ovakvog projekta kao što je pozorište gde se večeras nalazimo. A verujem da ćemo u narednom periodu sigurno imati još puno ovakvih lepih događaja za naš grad i da će to građani sigurno prepoznati kad za to bude došlo vreme. Zaista, večeras mislim da smo svi presrećni i zadovoljni, mi koji smo imali eto tu privilegiju da budemo deo ovog spektakla, tako i naši, izvinite, sugrađani koji su to mogli da prate putem i video bi imali neki drugi način i zaista sam rekao neko eto koje tu gde jeste, zahvaljujući našim sugrađanima, presrećan što sam deo ovog ambijenta, kažem, i mislim da je ovo jedan dokaz u nizu da je zaista država ovde prisutna, da je lokalna vlast odgovorna, mislim da gradonačelnik i njegovi najbliži saradnici zaista zaslužuju da, ono kažem, ovakav jedan završetak ovako jednog projekta obeleži njihov taj prvi mandat. Puna mi je duša i puno mi je srce. Mi smo davne 2012. godine u tadašnjem mandatu jedinice lokalne samouprave započeli rekonstrukciju i izgradnju pozorišta. Drago mi je da je ono završeno konačno posle posle velikih muka i posle teških 7 godina rada. Želim da u svoje lično ime kao Vranjanac čestitam ansamblu pozorišta Bora Stanković, da čestitam svim Vranjancima, da čestitam rukovodstvu grada Vranja koje je uspelo da se izbori sa svim preprekama i da istraje u tome da pozorište konačno bude završeno. Hvala vladi, hvala predsjedniku Republike, hvala svim dobrim ljudima koji su od prvoga dana radili na tome da ovaj projekat konačno bude završen.